I nešto što ste hteli da najavite tokom oktobra, interesantna stvar za vas. Jeste, uvek nešto planiramo i radimo i ovaj, vaspitači su vrlo kreativni i to je dobra jedna ekipa radnika u predškolskoj ustanovi, imaju dobre ideje, zajedno sa mnom naravno. Ovaj, moram da najavim da mi oktobra meseca, prva nedelja oktobra, održat će se okružni susret i vaspitača ovde u Pirotu po prvi put. Moja želja je bila da mi budemo eto, četvrti grad po redu u Srbiji koji održava te susrete. Susreti će se održavati u dva dana, 5. i 6. oktobra. 5. oktobra biće taj plenarni deo, naravno, imaćemo dosta gostiju iz drugih vrtića, svi su se odazvali koga god sam pozvala i jedva čekaju da dođu. Drugi dan su prezentacije. Već smo planirali sesije iz tri grupe, po tri prezentacije. Prezentacije imaće vaspitači, sestre i stručni saradnici iz drugih vrtića. Biće tu veliki broj gradova i učesnika. I Žagubica, Kragujevac, Niš, možda nam dođe i Makedonija i jedva čekam da ih vidim. Jer i sama sam gledala njihove prezentacije, ja sam oduševljena kako oni to rade i srećna sam što ćemo to tako nešto ovde kod nas da organizujemo, imamo šta da pokažemo i sami znamo u radu da smo jedni od 10 najboljih, a imamo i 6 vrlo lepo uređenih vrtića, planiram i obilazak da obiđemo vrtiće. I bit će to nešto dobro ne samo za predškolsku ustanovu, nego i za naš grad.